Imam terapiju, da. Aha. Ma ne, pa sad je mnogo bolje. Da. Pa da vidiš kako je živnula. Jeste. Evo, pozdravljate. Da. Hoćeš da je čuješ? Aha, ma de, ma daj, pa dolazim za 15 minuta. Aha, da. Ma ne brini ništa, ljubavi. Stavi ti ručak da se greje. Da, ma ne, pa znam da je gužva. Aha, aha, da. Pa znaš ti mene, to ja brzo, da. Ajde, ćao, ljubim. Ajde, ti nisi normalan. Če te ostaneš malo, ha? Ajde malo, molim te, samo malo. Ne. Vidimo se.